Nekada je postojao lep i romantičan običaj pisanja i slanja čestitki za novu godinu, koji se polako gasio i odumirao kako smo ušli u novi milenijum. Iskrene čestitke za novu godinu sa lepim željama upućivale su se najbližim rođacima, prijateljima, ali i ljubavima. Na kioscima svuda u gradu mogle su se kupiti vesele i šarene čestitke sa motivima zime, Deda Mraza, sa ili bez irvasa, dece i poklona. A da li je to moguće danas, istraživali smo za vas. Da li se kod vas mogu kupiti čestitke za novu godinu? Da, svakako. Svake godine imamo čestitke, bude veliki izbor, raznovrstan. Sad trenutno imamo 3D varijantu čestitke, poslovne čestitke, poslovni kalendari, sve što je za takve prilike namenjeno. Koja im je cena? Kreću se cene od 50 dinara pa do možda 100-120, zavisi. Budu i kartice, budu i one sa kovertom, bez koverte i tako. Kako je interesovanje naših sugrađana? Pa poprilično, ima ljudi baš zainteresovanih iz godine u godinu, sve više čini mi se da kupuju čestitke. Dobar dan, da li se kod vas mogu kupiti čestitke za novu godinu? Dobar dan, nažalost ne. Čestitke nemamo već odavno, pa možda pre 5-6 godina da smo zadnji put imali. Evo, proverili smo i na ovom kiosku, ni ovde nije moguće kupiti čestitke za novu godinu. Ni na ovom prodajnom mestu u gradu ne možete kupiti čestitke za novu godinu. Jel pišete čestitke za novu godinu? Pišem. Kome ih upućujete? Upućujem unučadima, deci, prijateljima, rodbini i tako. Braći, sestrama i tako. Svima. Kako ih birate? Gde kupujete? Gde nađem. Nekad dobim iz Novog Sada, nekad ćerka pošalje iz Švajcarske. Ovde slabo ima. Pre je bilo u Šidu jako puno, a sad je slabo ima. A što mislite, zašto ljudi više ne pišu čestitke? Zato što su mobilni i kompjuteri i sve. E, pa zato i nemaju čestitke. Jel pišete novogodišnje čestitke? Ne pišemo više, sad kad imamo internet i onda šaljemo poruke i čestitke jako malo pišemo. Ne pišem. Telefonom obavim sve. Kome treba. Ja sam od onih koji pišu obavezno. Svake godine nije mi žao tih novaca. Stari, onako, lepe čestitke i tako. Najmilijima. Da. Da, i to dragim prijateljima. Čak i sam slikam. Ne pišem, nažalost, nemam kome, pošto funkcioniše mobilni, telefon fiksni i tako. Ali volim, volim i čuvam stare čestitke. Nažalost ne pišem, ali žao mi je zbog toga, eto, ta lepa tradicija što se izgubila. Mislim da bi trebali ponovo to da radimo, mnogo je lepo i podsjeća me na detinjstvo. U današnje vreme čestitke za novu godinu su prenete na društvene mreže Facebook, Instagram i Viber. Iako su veoma lepe, mnoge u stihovima i sa ekstra urađenim dizajnom, nažalost veoma često nisu iskrene i od srca zbog moguće opcije copy-paste. Ukoliko ste romantični, ovaj lepi običaj pisanja čestitki za novu godinu još uvek se zadržao u našim vrtićima i osnovnim školama. Iskrenu i toplu želju za novu godinu, napravljenu svojim ručicama, moći ćete da dobijete od vašeg malog deteta, a ostalima možda stigne čestitka od nekog starijeg rođaka koji se trudi da ovaj vid komunikacije ne odumre sasvim.